watching another film for television. It's called Bracho! Check first, I got it there. We just... Bracho! Okay. Jest żoba na cynas. A no powiem, czy to chodź? No ja normalnie pozajmę. Staćcie bici sam, pa bici to da... Da će oni čekati drugo da ih mi ne padnemo. I to da vas imaju u šaci. Pa to nije smešno. Ajde, bine, pa imamo lažnja. Ja mislim da patio se malo grupu vojnika koju će vrati između. Ali čak se zarabljeni sa zarabljenim da je patio sa zarabljenim babancima koje mi ima. Onda će oni dobro očarila. Ali naši ljud nije tu. Onda će oni mislili da su pobedili. Onda kad oni sve to isupresiraju, kad sve to sklone, onda mi ulazimo uništavamo sve vojnike. Ja dvorac uništavamo sve vojnike sa jasnom velikom armijom. To je to plan. Ja imam ideju moju. Da se prirušimo maske, da se prirušimo njih i tamo da ih samo koljemo. Znači, znači da klanje. Možemo i to. Možemo, ali moramo da nađemo još podatak.
časna voda ćemo osjeti to naše najveće blago. Sviđa se tu da smislite da pošaljemo jednu poruku našim petinicama godcima. A ja sam preko sredstava da bi raka tamo u Crne Gore. Dobro, ti će bre, samo da ja napišem. A, ja ovo pišem što hoćeš ti da ti pišem. Dobro. Na dva pištolja. Sada malo hartije samo. Dajem u bici je bolje imati vozak nego u ruke. Izreka naših starih ljudi. Na prijatelji Crne Gore. Kaže vaj vaj. Na prijatelje Crnogorci. O Crn. Treba nam pomoć. Čekaj, ovako malo sporije. Samo malo sporije ovako. Da ćemo banit. Pismo Srbije. Za prijatelje Crnogorce od Srba treba nam vojska protiv Albanaca. Možemo je dobiti makar 1500 njega. Dođite i vi da nas zavijete. Samo ćemo zastavimo ovako. Adresa njihova. Crna Gora pođe Podgorica. Ajme, bez broja. B. Cigadi. Vojska Srbije. Šalje pismo. Teško su vremena došla. Pošto ćemo imati oko